Mein Name ist Jan Marco und Sie sind im YouTube-Kanal Jans Welt der deutschen Sprache. Ovo je drugi video trećeg ciklusa odgovora na vaša pitanja, u kome ću početi sa odgovorom na pitanje broj 5, ali pre nego što odgovorim na pitanje broj 5, samo da ispravim dve greške koje su se javile u mom govoru, u onoj čestitki novogodišnjoj u prvom delu od trećeg ciklusa odgovora na vaša pitanja. Sad samo da se setim, da, jednu grešku je provalio, da kažem, jedan od mojih đaka, pa mi je onako poslao poruku kao da nije to bila greška, ja sam rekao, je, to je to. I to je bilo, recimo, kada sam rekao, ich habe ihm begegnet, ako je tako išao primer, ali u svakom slučaju glagol begegnen ide sa seina, ne sa haben. Prosto nisam namerno to uradio, stvarno mi je slučajno izašlo ich habe ihm begegnet, što je totalno pogrešno, zbog toga se padao ispit takođe sa razlogom na filološkom fakultetu, ali eto da. Ich bin ihm begegnet, znači glagol begegnen, zapravo će ići sa glagolom sein, a ne sa glagolom haben. To je prva greška. Druga greška je bila kada sam poželeo einen guten Rutsch, dobar doček, nadam se da ste imali dobar doček u novu godinu. Pa sada, ako je to uklizavanje, einen guten Rutsch, ja sam opet rekao, ich hoffe, dass ihr einen guten Rutsch im Neujahr hattet, ili tako nekako, pa ne može da bude im Neujahr, nego ins Neujahr. Niko od vas nije odgovorio na oba pitanja, tako da neće biti ni nagradne igre, odnosno neće biti nagrada, tako reći, bilo je, dakle, jedan besplatan čas sa mnom, odnosno Skype razgovor na nemačkom jeziku, ili nemam pojma, se doradi nešto što vam je nejasno, ukoliko neko ima volju, a uspeo je da provali te dve greške. Slažem se da nisu bile lake, ali budući da ovaj kanal prate i ljudi koji su trenutno na B2 nivou, recimo, te greške bi mogle da se jave onako kao jedan super, super, super zadatak na onom testu B2 certifikat na Goethe institutu, gde treba, recimo, da ispravite greške. Pa sad neko da kaže ich habe ihm begegnet, naravno, bila bi greška ta, ili da kaže einen guten Rutsch im Neujahr, smrtna greška, ali eto, da, desilo se. Dešava se normalno. Da, to je to, ali bitno da se provali i da se eliminiše. Eto, to su bile te dve greške. Opet, ko nije upućen u sve ovo, verovatno će da mu udele kao dobro, okej, ali pričam za one koji gledaju iz nekog razloga ovaj kanal koji se trenutno bavi ipak nivom A1, jer će raditi tako, odnosno jer ću tako raditi prosto deo po deo, onako graditi neku celinu, što sam već objašnjavao, a ovo je nekako bonus kanala, tako reći, odgovori na vaše pitanja, opet kažem za one koji prate, a trenutno nemaju korist od samih klipova, mislim, pravila čitanja na nemačkom jeziku, daleko su ispred toga, na primjer. E, dobro. To bi bilo to, a sada da se pozabavim odgovorom na peto pitanje. Postavio ga je Đoka Rakić i kaže upotreba glagola aufhören i njegovo značenje. Pa, ono koje znaš, Đoko Rakiću, znači aufhören, prosto znači prestati. Ich hör auf, prekini, recimo, ili ne znam, završava se nešto u tom smislu. To čak i udžbenik Menschen nudi kao rješenje, recimo, ne znam, kad priča o onim festivalima u 12. lekciji, čini mi se da, pa kaže nekako, ne znam, da su Oktober fest, hört, ne znam, im Oktober auf, ili tako nekako, nije za Oktober fest, ali javlja se taj glagol aufhören, znači da prestaje, da se završava, ali u svakom slučaju, eto, barem značenje koje meni jasno, koje je meni poznato, zapravo jeste da aufhören znači prestati i to je to, otprilike. To bi bilo peto pitanje, idemo na pitanje numa zeks. Pozdrav, jedno kratko pitanje, da li imaju ista značenja perfekt pasiva radnja i perfekt pasiva... Aha, perfekt pasiva radnja i preterit pasiva radnja. Ok, preterit mi je nekako lakše za koristit, pozdrav i sve najbolje. Pa eto, kao što si sam rekao, preterit je nekako lakše za koristit, pa upravo neka se i koristi preterit. Šalim se, jedno i drugo
podrazumevaju prošlo vreme, ali nekako preterit pasiva se koristi češće i u govornom, i u govornoj formi. Nekako se taj perfekat, ovaj pasiv perfekta javlja, barem onoliko koliko moje ovaj, iskustvo što se tiče poznavanja nemačkog jezika govori, pa vi, pre sam ga sretao u nekim komplikovanijim, ne znam, kompleksnijim tekstovima, ozbiljnijim tekstovima, ta, recimo uzmite Spiegel pa čitajte, na primer, i onda ćete da vidite, ne znam, dosta rečenica u kojima se javlja perfekat pasiva radnje, ali u suštini, da, u govoru nekako baš zbog te svoje kompleksnosti i tog nekako, blablabla, gefragt worden, zbog tog worden na kraju, pretpostavljam da nekako, kao i kod onog samog perfekta, običnog ich bin gewesen, nekako elegantnije kažem ich war. I to je to. Tako da bih pre rekao ich wurde gefragt, nego ich bin gefragt worden, ali opet kažem, zavisi od stila, zavisi od... Meni to nekako najviše od stila, zavisi koji tip teksta pišem, koji tip, tip teksta čitam i tako dalje. Koristio bih ovaj, u zavisnosti od toga preterit ovog, pasiv preterita ili pasiv samog perfekta. Znači, ja to kažem, nekako mi se čini da je pasiv perfekta svojstveni kompleksnim, komplikovanim tekstovima, dok oni tekstovi koji su nekako govornijeg tipa, ne znam, prosto iz svakodnevnog života, pasiv preterita. Recimo, eto, to je sad neka stroga podela koju bi onako... ako već pravim neku strogu podelu, a sad opet tamo gde mora se koristi perfekat, ne znam, u nekim nahtijem rečenicama, recimo, gde ćete imati kombinaciju perfekta i prezenta, pa ako baš imate i situaciju sa pasivnom radnjom, naravno da mora pasiv perfekta, nastavak i prezent, ali to je sad druga tema i opet, eto, to bi bilo to. Opet kažem, potrebno je poznavati nahtijem rečenica da biste znali o čemu sada pričam, ali ovaj... to bi bilo to što se tiče odgovora na to pitanje koje je postavio Dejan Kurtjak. Ok. Sledeće pitanje je postavila, to je pitanje broj 7, Velizarka Ninković. Velizarka Ninković pita koje su sličnosti i razlike između glagola tun i machen, kada se koristi tun. Već sam pričao o tome, nakon malo sam zagrebao u prvom delu ovog trećeg ciklusa odgovora na vaša pitanja, mislim da se Velizarka i javila putem komentara, čini mi se, ali ovaj... prosto nemojte pitati, rekao sam već tun i machen, to je kao da postavite da machen znači raditi, tun znači činiti. Recimo, mada i jedno i drugo znači činiti i raditi, kako god. Da li ćete nekoga pitati šta radiš ili šta činiš? I jedno i drugo praktično znači jedno te isto. Svako će da razume ako ga pitam, ej, čao, šta činiš? Evo kažem, ej, čao, šta radiš? Ista je radnja. Ali sad opet zavisi od toga šta je za tu češće. Da li češće pitam šta radiš ili šta činiš? Eto, u tom nekom uopštenom značenju, kad pitam za neku aktivnost, naravno, o kojem se osoba bavi, naravno da je češće da pitam, barem ovde, gde sad ja živim, ovaj, šta radiš, nego šta, ovaj, šta činiš. Tako da je ista stvar, vas machst du, nego vas tust du, na primer. Iako je jedno te isto, halo, vas tust du, može, ali nekako vas machst du je češće, opet. Opet sad, ako hoću da kažem da nešto meni čini dobro, da mi pravi dobro, radi mi dobro, čini mi dobro. Znači, vidite, i u srpskom da više nekako leže glagol činiti. To mi baš čini dobro, ja ću da kažem das tut mir gut. To je to. Sa druge strane, onaj wehtun, opet imamo tun boleti nešto, to je bukvalan prevod, nešto vam pričinjava bol. Opet činiti, pričinjavati bol. Mein Kopf tut mir nicht weh. Oder noch besser, meine Mandeln tun mir nicht weh, Gott sei Dank. Na? Ne bole me više krenici, na primjer. Da, eto. Ili ne znam, ako sad hoću da kažem šta mogu da učinim za vas. Čujete kako to zvuči nekako, opet registar te rečenice zvuči nekako i toplije i nekako više sam zajedno nego šta mogu da uradim za tebe. Jedno i drugo je isto. Ali sad ako hoćete da kažete šta mogu da učinim za tebe, zvuči nekako da učinim, jel?
da ne kažem za zvaničnu komunikaciju, opet was kann ich für dich oder was kann ich für sie tun, u svakom slučaju bih tada upotrebio glagol tun, ali was kann ich für dich machen, apsolut korekt, totalno, apsolutno je tačno, nema sad tu da je tu nešto pogrešno, ali opet kažem, učite fraze, naročito to tut gut, das tut mir gut, recimo, to mi pričinjava dobro i tako dalje. Nešto što je tipično, učite prosto da se kaže tako. Šta sad postavljate pitanje, a jel može i ovo? Pa kad sretnete da li može to, a vi vidite da li može. Ili prosto sedite, googlajte, idite na online, recimo, Duden online rečnik, NPR, jedan od, ne znam, nećete naći sva rešenja, ali u svakom slučaju odete tamo, pa to je jednojezični rečnik, ako ste u stanju da ga koristite, pa vidite sad različite varijante te reči, upotrebe, sve vam to bolji rečnici nude u svakom slučaju. Ne bolji, nego zavisi zašto je, mislim, svaki je dobar, eto, ili loš. Tako da, sličnost i razlika nikakva i ogromna. Šalim se, eto, razlika samo u upotrebi, znači gde je nešto češće, a sličnost, pa znače jedno te isto, eto, kao šija vrat, eto, to je to. Sad, daka rocas, čini mi se, ne znam da li fali ćeš i ostalo, ali neka bude daka rocas, kaže vergiss nicht passiv, nemoj da zaboraviš pasiv, što bi bilo u prevodu, pa neću da zaboravim pasiv, ja nikad ne zaboravljam pasiv, ali kad dođe vreme za pasiv, a sad mi nije jasno pitanje vergiss nicht passiv. Da pričam teoretski o pasivu, to možda bude jako dosadno, pa eto ima dva pasiva, na primjer pasiv stanja i pasiv radnje. Objasnit ću eto opštu razliku između pasiva stanja i pasiva radnje, eto to je to. Pasiv radnje, počet ću, to je onaj pasiv koji nam je možda onako, onaj sa verden. Verden plus particip perfekta. Kako se on sad gradi, neću da zalazim u to, jer kaže ne zaboravi pasiv. To je to. Pa ću da odlučim sam šta ću pričam, to je razlika između Vorgangs i Zustands pasiva. Vorgangs pasiv je onaj Verden pasiv. I šta sad on označava? On zapravo označava da se radnja obavlja. Znači, ako ja kažem, ja tražim stan. Ich suche eine Wohnung. To je jedna aktivna rečenica, ja sam aktivan subjekat, ja aktivno to radim. Međutim, ako ja kažem, stan se traži. Ako dodam od strane mene, to je jako čudno u srpskom jeziku, u nemačkom može i ne mora da bude, nije obavezno, naročito tu gde je od strane mene, ali vrlo je često da kažem da se stan traži od strane mene. Dok na srpskom stan se traži od strane mene, teško da ću da kažem. E, tako da, praktično, to sad znači da subjekat zapravo, da taj stan postaje subjekat, on vrši radnju. On se traži, on je taj koji je glavni, on se traži, nisam ja, ne obavljam ja radnju. I to je sad perspektiva te pasivne radnje, znači radnja se obavlja ili se obavila ili će se obavljati itd. Međutim, sad kad dođemo do Zustands pasiva, odnosno pasiva stanja, to je ta perspektiva gde je radnja već izvršena i gde prosto pasiv stanja pokazuje samo u kakvom stanju, tako reći, se nalazi neki pasivni subjekat, to jest aktivni objekat, nakon izvršene radnje. Nakon izvršene radnje. Znači, ako ja sad kažem, na primjer, ja lomim prozor. Ich breche das Fenster. Prozor se lomi, to će bude Vorgangs pasiv, pa ću da kažem das Fenster wird, mogu i ne moram, von mir gebrochen. Das Fenster wird von mir gebrochen. Kao u srpskom kada bih rekao srpski se lomi, no, srpski bože, ovaj, prozor se lomi od strane mene. Prozor se lomi od strane mene. Znači aktivno ja lomim prozor i to je praktično češća konstrukcija u srpskom jeziku, nego prozor se lomi od strane mene. Stanje, nakon što sam ja izvršio tu radnju, jeste prozor, kakav je prozor? Prozor je slomljen. Gradit ćete taj pasiv, Zustands pasiv, gde praktično shvatite da je to neki opis. Opis tog prozora nakon izvršene radnje. Znači, reći ću, das Fenster ist gebrochen. Opet imam, praktično taj gebrochen, taj particip se javlja u nekoj formi,
u nekoj funkciji atributa, recimo, opisuje zapravo kakav je prostor. E, to je sad suštans pasiv, znači radnja je prosto izvršena, nema više šta tu da se odvija ili se odvijalo od strane nekoga u pripovedanju u prošlosti, već je radnja završena i sad prozor je takav ili je bio takav nakon tamo neke izvršene radnje. E, to bi bila sad onako štura, onako razlika između Fagans pasiva i Cuštans pasiva, eto, setio sam se i pasiva. To bi bilo, koje pitanje, peto, šesto, sedmo, Fagisnih pasiva bi bilo osmo pitanje, 15 minuta, ima još malo vremena. Sljedeće pitanje postavila je, što sam rekao, osmo, deveto sada pitanje, postavila je Ana Lalović i pita, nun upotreba, hvala, veliki pozdrav. Otvorite rečnik, ljudi, ne znam, nemam ja šta puno ovdje da vam objašnjam. Nun, nun znači sada, evo sad bez konkretnog primjera, ja ne mogu da smislim ništa pametnije da odgovorim šta bi značilo nun. Dakle, kod ovakvih stvari slobodno ostavite čitav primjer koji vas je bunio i onda pitajte konkretnu stvar. Ako vas baš zanima detalj u tom primjeru i ne znate šta biste sad sa tim radili. Ali nun znači jest. Eto, to je to. Ana Lalović postavlja deseto pitanje, da li je isto za one ili ona reći zi ili di? Aha, razumem. Zi je lična zamenica koja može da označava ona. Recimo, ako ja kažem ich habe eine Lampe gekauft, zi ist sehr schön. Zi ist sehr schön. Ona je jako lepa, shvatite tako. Međutim, svaki član može da se upotrebi samostalno, kao zamjenica. Pa je sam određeni član, die Lampe, mogu da upotrebi samostalno die, bez ovog lampe, ali onda se podrazumeva da taj die označava već tu lampu, da je preuzeo ulogu prosto pokazivača da se radi tu o lampi. Znači, poznato mi je da se radi o lampi, sad sam zakomplikovao katastrofu. U svakom slučaju, mora da bude u komunikaciji pomenuta lampa da bih ja mogao lampu da zamenim kasnije sa di. Koje je sad značenje tog di? Ako ja kažem, recimo, lampe, aber di finde ich schöner. Hier gibt es zwei lampen, ovde su dve lampe, ali ovu tu smatram lepšom, ali ova mi je lepša. Aber die finde ich schöner. Eto, to je sad ta neka razlika, znači između zi i između di. Opet kažem, za to je potrebno malo jezički osjećaj kada ćete upotrebiti di ili zi, ali nije to sad samo otvorio sam knjigu i pročitao sam. Potrebno je iskustvo, iskustvo je najvažnije u jeziku. Znači, za sada, ne znam u kom ste nivou, ali prosto vladajte sistemom, sklapajte reči, rečenice od reči koje posjedujete, ali za ovo di, zi, kad ću da kažem di, kad ću da kažem zi, kažem, prosto zavisi od konteksta i od onoga šta ja hoću da naglasim. Ako, kao što sam rekao, ovdje su dve lampe, ali ova, evo baš ta, tu, desno, mi se sviđa, recimo, više, onda ću ja upotrebiti di. Ja lično sad, možda grešim. Ali, znači, rekao bih, hier gibt es zwei Lampen, aber die finde ich schöner. Aber die hier, rechts, finde ich schöner. Naprimjer. Nemam pojma, sad filujem rečenicu. Ali, ako kažem, naprimjer, ich habe eine schöne Lampe gekauft und sie hat gar nicht viel gekostet, recimo. I ona uopšte nije puno koštala. Kupio sam jednu lepu lampu i ona uopšte nije puno koštala. Ista je, znači svaki član može da se upotrebi samostalno kao zamenica, ali potrebno je da znate šta znači sad sam taj član. Samo upotreba određenog člana. Znači određeno, baš to, tu. Eto, to je to. Dok je zi ona, prosto. Ili oni, one, sve ono što se poklapa. Zi može da znači oni, znači di može isto da znači ti. Ti, ne znam, lampioni ili šta god mi se sviđaju, sveće, nije ni bitno. Dobro, 11. pitanje je opet postavila Ana Lalović i pita doh sve njegove upotrebe ako može. Opet kažem, kod ovakvih stvari stvarno više volim primere, jer ću se baviti konkretno onim što pitate. Kada bude došlo vrijeme da ja doh obrađujem, baš kao doh, u sklopu svog kanala i programa koji pravim, ja ću onda da se bavim
onim stvarima koje ja mogu da predvidim da je DOH predstavljao problem mojim đacima, meni lično, znači opet sve na osnovu svog ličnog iskustva ću da radim i onoga što sam negde pročito, što sam negde čuo. Međutim, kada mi ovo kažete DOH sve njegove upotrebe ako može, ja mogu da vam navedem sad 2-3 upotrebe, a možda ću 6 da izostavim. Nije isključeno da hoću. Ali ajde, pozabavit ću se ukratko ovim DOH. DOH opet može da znači ipak. Za početak, ipak. Recimo, ako ja kažem, ich habe gedacht, dass ich komme, aber ich kann doch nicht kommen. Ich kann doch nicht kommen. Etwas ist mir dazwischen gekommen. Šta god da sam sad tu rekao. Naprimjer, mislio sam da mogu da dođem, ali ipak ne mogu da dođem. Aber ich kann doch nicht kommen. Znači, neka suprotnost od onog što sam ja mislio, pa naglašavam sa tim ipak. To je sad prvo. Druga varijanta.